Zbog konstantnog zagađenja koje se može osetiti, ali i videti golim okom, građani Surdulice okupili su se u par ekoloških udruženja kako bi na taj način rešili problem koji ih muči, kaže Stojan Ivković, predsednik ekološkog udruženja Udahni duboko. Poslednjih godina vazduh u Surdulici je toliko zagađen da ne može normalno da se diše i to je nas nateralo da kao udruženje, odnosno kao grupa ljudi, krenemo u neke aktivnosti i dođemo do zaključka ko uništava vazduh u Surdulici i ko uništava našu životnu sredinu. Svi naši rezultati istraživanja pokazali su da je glavni krivac za zagađenje vazduha u Surdulici fabrika Knauf Insulation, koja se nalazi u Belom polju. Merenja koja vrši institut iz Novog Sada, kao i naša merenja koja smo instalirali preko uređaja Klimerko, pokazuju prekoračenja gotovo tokom čitave godine. Pokrenuli su niz inicijativa koje bi doprinele rešavanju ovog problema. Sva ekološka udruženja u Surdulici pokrenula su inicijativu za izgradnju merne stanice. Merna stanica je jako bitna iz razloga što bi pokazivala 24-časovni monitoring na teritoriji grada, 6 ekoloških udruženja iz Surdulici i jedno udruženje nacionalne manjine. Bili su potpisnici ovog zahteva. Zahtev smo predali opštini Surdulica da oni izdvoje sredstva iz budžeta za mernu stanicu, kao što ih recimo ima grad Pirot. Međutim, opština nije uslišila ovu našu molbu, odnosno naš zahtev je odbijen i dan danas Surdulica nema mernu stanicu. Osim navedenih zahteva, pokrenuli su i protestne šetnje do fabrike Knauf, koje su rezultirale sastankom sa čelnicima fabrike, gde smo mi izneli njima određene zahteve koje su trebali da reše, koji su bili primarni, i naš uslov je bio da ukoliko ne ispune te zahteve, ukoliko se stanje vazduha ne vrati u normalu, da će naš jedini zahtev biti iseljenje fabrike sa teritorije opštine Surdulica. Dve godine su prošle, imali smo i problema sa COVID situacijom, pa smo obustavili protestne šetnje. Fabrika Knauf je to iskoristila da proširi proizvodni pogon i došlo je na kraju do javne rasprave o njihovoj studiji koju su podneli sada za proširenje tog pogona i uopšte za uticaj na životnu sredinu. Javna rasprava je po njegovim rečima trajala više od 4 sata. Mi smo izneli naše prigovore, naše argumente i sada čekamo odgovor od nadležnih institucija, odnosno od ministarstva. Ivković posebno ističe dva akcidenta koja su se dogodila u fabrici Knauf. Ne bi se sada vraćao daleko u prošlost, izdvojio bi ove poslednje akcidente. Naime, fabrika Knauf je u zadnjih mesec dana imala dva velika akcidenta ili požara, kada je iz malog dimnjaka, inače fabrika Knauf ima 4 dimnjaka, 3 od njih imaju filter, a taj mali četvrti, oni su sami priznali da ne poseduje nikakve filtere. Upravo iz tog malog četvrtog dimnjaka, mi imamo tu i fotografije i snimke, bujao je gust, sivi, crni dim i jednog dana je on išao ka gradskom jezgru Surdulice, a drugi dan ka Belopolju i Zagužanju, to su sela nadomak Surdulice. Mi smo slučaj prijavili policiji i nadležnim organima i sada čekamo reakciju, odnosno odgovor iz fabrike, da li će konačno preuzeti odgovornost i da li ćemo konačno dobiti odgovor šta se zapravo desilo, ko će odgovarati za posledice koje mogu slediti zbog njihovog zagađenja, ali eto, odgovora za sad još uvek nema. Mi smo opet pokušali da stupimo u kontakt sa nadležnima iz fabrike Knauf Insulation, ali do ovog trenutka nam se niko nije javio.